Nemam nešto puno da dodam, jedino što mislim da treba se doda, a to je da nama jeste ciljna grupa srednjoškolci, to oni nama jesu ciljna grupa. Međutim, mislim da i nekim starijim generacijama ova predstava itekako može da bude zanimljiva. Tako da ne bude sada nam baš samo za srednjoškolce. Druga stvar, ovo je nekim smo se bavili ovom temom kroz neki savremeni teatar, smo napravili neku savremenu predstavu. Ja mislim da je to jako bitno da mladi ljudi se bave savremenim teatrom, jer smatram da bilo koji komad da se radi, koje god godine da je rađen, pisan, da može da se uradi u savremenom pozorištu na neki savremen način. Mislim da ovo vreme traži to i mislim da što više treba postavljati takvih savremenih komada.